Ćao svima, dobrodošli u još jedne nove kuhinjske avanture i dobrodošli u moj novi brzi video recept. Danas pravimo limunadu, ali ne bilo kakvu limunadu. Limunadu znamo svi da napravimo, samo iscedimo limun i sipamo vodu. Ova limunada je kao iz poslastičarnice. Ovo je ona prava starinska limunada, puna boje i puna ukusa, koja će vas oduševiti u ove nastojeće letnje dane koje dolaze. Pravo je osveženje i znam da ćete uživati isto koliko ću ja danas uživati u njoj, a za nju nam je potrebno. Potrebno su nam 3 cijela limuna i 1 limun koji ćemo iseckati na kolutove i ubaciti. Imamo 3 kašike šećera, 1 litra vode i to je sve. Ono što je bitno, bitan je postupak. Za početak ćemo uzeti, da napomenem, ukoliko nemate domaći limun ili organski, vrlo je bitno da se limun jako dobro opere. Operite ga sa sodom bikarbonom, malo sirćeta, dobro ga istrljajte i na kraju možete i onako sa solju da ga dobro istrljate kako bi se cijeli ovaj površinski deo skinuo ukoliko ima nekih pesticida ili je bio prskan. Moj limun je domaći, ja sam ga svakako oprala, ali ono što ćemo sada da uradimo, uzimamo limun i na ovo najsitnije rende rendamo koru. Koru rendamo blago, samo ovaj površinski deo. Sada ćemo u ovu naribanu koricu dodati ove 3 kašike šećera. Ovako ćemo ga samo dobro promiješati. I ovo je sada potrebno da odstoji nekoliko minuta kako bi šećer povukao sva ova eterična ulja koje će limunova korica da ispusti. Ono što je jako bitno, bitno je da pazite da ne rendate i ovaj beli deo limuna, jer će onda imati taj gorak ukus. Vrlo je bitno da to bude bukvalno samo korica. Ostavljamo sa strane, a za to vreme ćemo da iscedimo naše limune. I sada cedimo naš limun. Što bi za klasičnu limunadu. Ovaj proceđeni sok sipamo ovde u limunovu koricu sa šećerom. Pravljenjem limunade na ovaj način
zadržavamo sva svojstva limuna. Od unutrašnjeg soka pa do svih ovih ulja eteričnih koje posjeduje limunova korica. Sada ćemo sve ovo dobro da izmešamo kako bi se šećer u potpunosti istopio. I još jedan put moram da napomenem, količinu šećera određujete vi sami. Neko voli više slatko, neko voli manje. Tako da to već prilagodite vašem ukusu. I sada ćemo uzeti ovako jednu cediljku i polako ćemo procediti ovaj sok. Ono što je bitno, ovaj ostatak ćemo vratiti opet u činiju. Sipat ćemo vodu. Opet ćemo malo da promešamo zato što se zadržao šećer na dnu posude. I opet cedimo. Vrlo je bitno da se ovako istisne ovaj sok. Sada ćemo samo na kraju ubaciti kriške limuna. Na samom kraju ćemo ubaciti led. Dosta leda. I dragi moji, ovakva limunada je idealna za sve ove letnje dane koje dolaze. Pa ajmo sada da je probamo. Pogledajte kakva je. Puna leda, hladna. Kao iz najlepše poslastičarnice, nije uopšte jako puno slatka. Savršena je. Koliko vam se svideo ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru ukoliko se odlučite da probate limunadu na ovakav način. Ljubim vas puno, a ja sada idem da uživam u ovom hladnom pićencu. Ljubim vas puno. Ćao!